Dobar dan. Pred svega želim da se zahvalim organizatorima na ovom ljubaznom pozivu da predstavimo naš projekat. Hvala kolegama koji su danas došli da isprate sve ovo. Ja bih volila, pre nego što vam bilo šta kažem, ako je moguće da pustimo film koji sam donela, mislim da će vam on na najbolji mogući način predstaviti šta mi to zapravo radimo. Zove se Male vesti. Ako može i to, ako nije problem. Hvala. Januara 2016. godine, u prodaji subotom u okviru Vikend vesti. Vuk je mnogo znao i mnogo nam dao, nastavimo složno tamo gde je stao. Dragi roditelji, Vesti kao porodične novine sadržaja namenjenog svim generacijama naših ljudi u dijaspori odlučile su da pokrenu Male vesti, namenjene pre svega deci. S obzirom na sve probleme o kojima godinama pišemo, a vezane za učenje srpskog jezika u dijaspori, gajenje narodne književnosti i književnosti za decu, odlučili smo da naš prvi projekat u Malim vestima bude Učimo ćirilicu. Naše najmlađe želimo pre svega da upoznamo sa azbukom i ćirilicom, polazeći od osnovnih vežbi za pisanje slova. Svaki broj predstavit će jedno slovo azbuke, a decu ćemo upoznavati i sa pojmovima koji se vezuju za to slovo na srpskom jeziku. Kroz rubriku Narodna riznica predstavit ćemo tradiciju i kulturu Srbije i srpsku narodnu književnost za decu. Partner projekta Vesti je Zavod za udžbenike Republike Srbije. Draga deco, ćirilica je pismo srpskog jezika. Nastala je u 9. veku u Bugarskoj na osnovu grčkog ustavnog pisma. Naziv je dobila po Ćirilu, koji je širio hrišćanstvo među Slovenima. Reč azbuka je nastala od prva dva slova u staroslovenskoj ćirilici, az i buki. Ćirilica se pojavila da bi zamenila glagoljicu kao jednostavnije pismo. Takva ćirilica se održala sve dok se reforme nije prihvatio Vuk Stefanović Karadžić. On je napravio korenite izmene, sprovodeći dosledno fonetski princip po kome svakom slovu odgovara jedan glas i obrnuto. Vuk je uveo pravilo, piši kao što govoriš. Srdačno, vaše vesti. Dakle, ovo nije reklama, Male vesti stvarno postoje i dele se besplatno uz naše izdanje. Znači, u početku je to bilo vikendom, sada smo prešli na subotu i mi smo to, već smo imali 30 brojeva, dakle ideja bila projekta da se deca pre svega upoznaju sa ćirilicom, pošto se vesti dvojezično štampaju i na ćirilici i na latinici, ali kroz sva naša izdanja je, ide ćirilični projekat. Dakle, kao što je u ovom spotu rečeno, mi smo godinama pisali o problemima dopunske nastave i nastave na srpskom jeziku u dijaspori i odlučili smo da koristeći sopstvene resurse nešto je povodom toga i uradimo. Moram da se zahvalim partneru Zavodu za udžbenike, koji je kada smo mu predstavili ideju odmah se složio i omogućio nam da koristimo deo njihovih sadržaja za ovaj projekat. U sadržaju je šarenolik, imamo deo koji se odnosi na učenje ćirilice, imamo jedan deo koji nam je posebno bio drag, a to je predstavljanje narodne književnosti za decu. Već je gospodin Hamović spomenuo te izreke i poslovice, mi smo na jedan način primeren deci pokušali da im objasnimo u kojim okolnostima, u kojim prigodama mogu da se koriste te izreke, poslovice, predstavili smo dečije igre kojima su se igrale naše bake, kako se one igraju i tako da smo pokušali da na taj način približimo tradiciju našeg naroda. Isto jedan zanimljiv deo gdje želim da se zahvalim svim nastavnicima srpskog jezika koji su nam izašli u susret. Deo koji smo posvetili junacima narodnih pesama. Kroz taj segment u 30 brojeva predstavili smo naše junake koji se spominju u epskom ciklusu, a prethodno smo u dogovoru sa nastavnicima poslali teme koje ćemo obrađivati, to jest junake, i onda su oni predavali mališanima i pravili jednu malu anketu. Anketa je vrlo interesanta i šarenolika i jedna stvar koja je meni kao autora bila zanimljiva, a to je da bez obzira koliko mi nekad misli da možda oni ne znaju
o epskoj književnosti, zapravo shvatili smo da mališani preko roditelja i deka, baka, čak i drugara sa kojima se druže, su čuli za te junake i to je jako zanimljivo. Takođe pokušali smo da mališanima približimo i pesnike, da im predstavimo ko su ti ljudi koji se kriju iz pesmica, iza pesmica u čitankama, tako da projekat je sada završen, u planu je novi projekat koji će biti isto tako šarenolik i drugačiji, ali ću ideju zadržati za sebe. I želim da se eto zahvalim još jednom svima koji su učestvovali, imali smo jako pozitivne reakcije i drago nam je da smo uspjeli eto sobstvenim resursima da to izvedemo do kraja. Hvala vam.